Pa kao i svake godine, bila su takmičenja iz matematike, srpskog jezika, višim razredima, u mlađim razredima do osmog razreda likovni radovi, bila su sportska takmičenja i sad ste bili u prilici da mi prisutujete dodeli znanje nagrada najuspešnijim. Puno je njih je učestvovalo, mogu slobodno da kažem, negde oko 500 da je učestvovalo, a eto, nagradili smo 100 učenika i ja od srca čestitam na pokazanom znanju, spretnosti i umešnosti. Verujem da među njima ima izuzetnih talenata i samo ih treba negovati.